možeš da pogodiš parfem. Imamo jedan kviz za vas. Ovaj niš parfem u bazi ima note duvana, vanile i tonke. Parfemi ove kuće imaju jako specifične bočice i vrlo prepoznatljiv čet. Ono što ovaj parfem čini prepoznatljivim su top note bergamota, lavande i limuna. Ovaj brend takođe ima jako poznat kod brend. I iz iste parfemske kuće dolaze Erba Pura i Erba Gold. U pitanju je, naravno, Xerjoff Naxos, a vi nam pišite u komentarima da li ste pogodili.